Dobar dan, vi gledate Stav Srbije, ja sam Dragan Bujošević, glavni odgovorni urednik politike. Srbi sa severa Kosova i Metohije su rekli da neće da žive po Briselskom sporazumu. Zatražili su i da se svi ljudi u ovoj zemlji izjasne na referendumu o tom Briselskom sporazumu ili o nečemu drugom što oni misle da je važnije. Odgovor na to je usledio, Aleksandar Vučić im je rekao u redu, imat ćemo referendum, ako se vi obavežete da ćete onda poštovati odluke referenduma i da ćete sprovoditi Briselski sporazum. Srbi sa severa Kosova su onda rekli da oni otprilike treba da formulišu to pitanje i rekli su da je 15 dana isuviše mali rok da bi se održao referendum. Zašto nas gledate, pitanje glasi, da li mislite da će vlada Srbije uspeti da se dogovori sa Srbima sa severa Kosova i da nađu zajedničko rešenje? Ako mislite da hoće, na 5557 pošaljite poruku broj 1, ako mislite da neće, na 5557 pošaljite poruku broj 2. Mi danas o ovom referendumu i o tom utorku kada Srbi sa severa Kosova treba da se izjasne i koji je još jedan sudbonosni dan u našim životima i u ovih 20 godina smo imali toliko sudbonosnih dana koliko neki ljudi koji žive u normalnim državama ne bi imali za 3000 godina svog života kad bi toliko mogli da žive. Dakle, danas o tom još jednom sudbinskom referendumu razgovaram sa Aleksandrom Vučićem, prvim potpredsednikom vlade. Hvala vam što ste došli. Pomerali ste malo put u Zagreb. Posle ove emisije odmah nastavljate u Zagrebu. Mi smo tu bar na autoputu, tako da je to dobro. Šta ćete sad vi u Zagrebu? Ja sam pozvao, imaću susrete tamo sa predsednikom Josipovićem, predsednikom vlade Milanovićem, ministrom odbrane, ministarkom spoljnih poslova, zamenikom predsednika ili potpredsednikom vlade gospodinom Mimicom. Imamo mnogo otvorenih tema. Ja mislim da je važno da ti naši odnosi budu postavljeni na pragmatičnoj i racionalnoj osnovi. Niti je potrebno da imamo izlive ljubavi, niti bilo čega drugog, potrebno je da rešavamo probleme. Dakle, umesto da pravimo probleme, da rešavamo probleme, i mislim da je to nakana i hrvatske vlade, kao što je to sasvim sigurno namera srpske vlade. Imamo mnogo problema, dakle, od onoga za što su oni najviše zainteresovani, a i mi smo, dakle, problema nestalih osoba, naših problema imovine i statusa izbjeglog stanovništva sa prostora Hrvatske i da ne pričamo o tome da je ono o čemu ćemo pre svega razgovarati, to je naša budućnost. Dakle, kako i na koji način da unapredimo ekonomije naših zemalja, unapredimo privrednu saradnju, kako da na pojedine međunarodne tendere zajednički izlazimo, kako da investitore zajednički privlačimo, jer kad imate 12 ili 13 miliona stanovnika, mnogo brže ćete privući tržište, investitora, veće tržište nego od 7 miliona ili 8 ili 4. Prosto mislim da su to zajednički interesi, zajedničke stvari koje treba da rešavamo i mislim da takva vrsta ne pompeznog, već racionalnog dijaloga može da dovede do najboljih rezultata za obe zemlje. Ali predsednik Hrvatske Josipović još nije spreman da se vidi sa predsednikom Srbije Nikolićem, on je spreman s vama. Je li ovo uvod? Mislim da je spreman da se vidi sa predsednikom Nikolićem. Će se videti za mjesec dana, ako se ne varam, na prijemu Hrvatske u Evropsku uniju. Ovo smo nešto malo razjasnili oko te posete, ali da vidimo sad da se vratimo u ovoj našoj ključnoj temi. Bili su razgovori u Briselu između predstavnika Beograda i Prištine o primjeni 15 tačaka i dva dana su sedeli, dva dana su već večerali i nisu ništa dogovorili. Pa dobro, tu će tek biti problema. Tu, znate, postoje... To pokazuje iz nekoliko uglova da sporazum teško prihvata i druga strana koja bi želela sada da ne čita taj sporazum, nego da ono što su im bile želje pre sporazuma bude implementirano. Mi ćemo tražiti da se čita sporazum. Da ono što je napisano bude sprovođeno u delo, a ne ono što nije napisano, već što bi da tumače Kuči, Tači ili bilo ko drugi od njih, dakle Čolaku, Šalja ili bilo ko drugi od njih. Šta to nas briga? Nas interesuje ono što piše u sporazumu. Ono što ne piše u sporazumu, to vidite, pričajte, zamajavajte svoju javnost, zadovoljavajte svoju javnost kako god hoćete, kakvim god hoćete izjavama, to se nas ne tiče. Tako da to svakako neće biti lak deo, ali
Srbija danas ima veći ugled u svetu zbog jedne stvari, veoma važne stvari. Srbija i njeno rukovodstvo ne lažu, ne obmanjuju nikoga. Mi se ne igramo igrica, ono što se dogovorimo, ono što potpišemo i želimo da sprovedemo, ali ne želimo ni više ni manje od toga da sprovedemo. Ali jedan od prištinskih analitičara kaže da otprilike se sporazum razlikuje, da nije isti na engleskom, srpskom i albanskom jeziku. Nisam video i ne znam albanski, nažalost. Nadam se da ću jednom imati vremena u životu da naučim taj jezik. A na engleskom i na srpskom nisam video razliku nikakvu. A da li je ovo to što nema... Ključna je stvar bila da znate, dakle, da bi ljudi znali o čemu se radi. Dakle, oni su pokušavali sve vreme da tačku 9 izbace ono on behalf of, dakle, ne, u ime zajednice. U ime zajednice. Dakle, to je sintagma koju su sve vreme izbacivali, ali ta sintagma i danas stoji u tekstu. Na engleskom stoji u tekstu, dakle. Da li stoji na albanskom, stvarno ne znam. Dobro. Da li vam ovo govori, kao što kaže Daniel Server, koji predaje upravljanje krizama i sukobima u Americi i koji na neki način jeste jedna vrsta lobiste Albanaca, on kaže da je ovo dogovor na nivou političkih elita, ali nije dogovor na nivou naroda. Kad se gleda ovaj briselski sporazum, izgleda baš nije dogovor ni na nivou političkih elita. Pa ja, kako bih rekao, naravno da je teško menjati stvari u glavama ljudi. Teško je to promeniti u vašoj glavi, u mojoj glavi, u svakoj glavi. I to je nešto na što se ljudi najteže priviknu. Ja sam juče obišao spaljena, dakle, ognjišta naša, zgarišta Vučića, posle 20 i koliko, 2-3 godine. I nije to što vi vidite da vam je imovina uništena, spaljena, srušena, već prosto u vašoj glavi se nešto promenilo. Gde, to nije ljudi znali. Selo Čipuljić. Moj otac je poreklom odatle, iako je rođen ovde, jer ga je majka nosila u stomaku, rodila, a ustaše su pobile celu familiju. I onda je on rođen ovde, dakle, ali i u ovom ratu nam je sve spaljeno. I vratite se i onda vidite da tamo, da za to u stvari malo šta vezuje sem uspomena, jer tamo sad žive neki potpuno drugi ljudi. I morat ćete to u svojoj glavi da promenite, to su neke nove činjenice. Mi ne možemo da naviknemo na to. I sada pitam sve ove divne ljude u vašem studiju. Da li je neko nekada bio u Srbici ili kako Albanci nazivaju Skenderaj? Da li je ikada iko bio u Glogovcu? Evo, ja garantujem da niko nije bio. Niko. Ja sam bio 98. godine. I ja moram da vam kažem, tamo nema ni jednog Srbina. Živelo je nekoliko Srba i nekoliko srpskih porodica do 99. godine. Nekoliko srpskih porodica koji su uglavnom bili predstavnici tadašnje vlasti koja je bila direktno vezana za Srbiju. Znači, po toj, u skladu sa tim, oni su tu živeli ili ajde, u Srbici je nešto malo je bilo i pri manastiru Devič, dakle, da možete da kažete nigde više, ništa više. A vi sad hoćete da kažete da mi imamo neki način da sutra ili preko sutra kažemo da tamo žive desetine ili stotine hiljada Srba? Pa ne žive ljudi. To ljudima neko mora da kaže. Kao što Albancima neko mora da kaže da na severu Kosova, ove četiri opštine, Severnoj Mitrovici, Zubin Potoku, Zvečanu i Leposaviću, žive Srbi. I da će tamo odnos policije biti, i da će odnos policije biti 98 Srba, 2 Albanca. I u stvari jedan Albanac i jedan Bošnjak. A 98 će biti Srba. Neko mora nekome da objasni. Ja, znate, mislim da su ljudi razumeli da je najveći broj ljudi u ovoj zemlji, najmanje 80% ljudi, su potpuno normalni i racionalni ljudi. Imate 10% jednih ekstremista za koje šta god da uradite, da kažete tenkovima, ulazim u Prištinu, oni će kažu nemojte tenkovima, nego migovima sletite ispred hotela Grand. Imate 10% ljudi, onog lažnog građanskog sloja, ne stvarnog, da izuzetno poštujem, lažnog građanskog sloja koji da mu kažete odvojite i Kragujevac i Novi Sad i Negotin i Zaječar od Srbije, oni će kažu ma da, zato što ih ne interesuje država, ne interesuje ih Srbije i tačka. Ali 80% ljudi u Srbiji su potpuno normalni ljudi koji su tužni, koji znaju da je Srbija učestvovala u teškim razgovorima i pregovorima, koji znaju da je Srbija bila sama na vetrometini, bez saveznika,
da Srbija sada polako stiče ugled i saveznike. To su ljudi koji znaju da Srbija u ovom trenutku zaista nije mogla više. To ste mogli sami kroz različite izjave stranaca da vidite da su i oni iznenađeni. Koliko smo uspeli da dobijemo? Da li je to dobro? Pa naravno da nije. Ali je to uslov života Srbije, uslov napretka Srbije, uslov prosperiteta Srbije. I ništa nismo lagali, ništa nismo krili naš narod. Ja nisam došao ovde pred vas da govorim kako je sporazum divan. Naći ćemo više mana nego što ćete vi da mu nađete. I nalazio sam ih svakog časa u Briselu. Dobro, govorili ste o tome i sa Srbima u tom četvoročasovnom razgovoru koji ste severa Kosova i Metohije. Da li ima nešto novo u tim odnosima između ljudi sa severa Kosova i vlade Srbije? Se nešto desilo ova dva, tri dana? Imate neke kontakte, razgovore? Mi tu imamo, moram da priznam, imamo sasvim racionalan odnos i racionalan pristup. Sa druge strane, mi te ljude na neki način volimo. To su ljudi s kojima živimo, koji su naši ljudi. Video sam i neću da prepričavam svaki deo razgovora jer ne bi bilo fair. Ali video sam da neki delovi teksta nisu čak ni pročitani. Jer nisu ljudi razumeli. Oni kažu mi ćemo u sferi obrazovanja i zdravstva imati samo puni nadzor. Pa nije istina. To se naglašava i puni nadzor za razliku od Ahtisarija, gde po Ahtisariju puni nadzor pripada Albancima. A sprovođenje inače ostaje po opštinama, što vam se vidi po European Charteru i zakon o lokalnoj samoupravi koji vam se pomoći tri, samo što to nije nabrojano. Dakle, bilo je potrebno malo pažljivije čitanje. Ali ono što je suština, to je da je rukovodstvo Srba sa severa apsolutno protiv. Mi smo to imali u Srpskoj naprednoj stranci na glavnom odboru. 377 ljudi je podržalo sporazum, ne zato što ljudi misle da je taj sporazum divan, već zato što razumeju prilike u kojima živimo. Zato što znaju da je nekada, evo sad sam otvorio postavku, izložbu u Konaku Kneza Miloša, dakle, i ja mislim da nam je potrebno, iako mi je grozno se mi danas prilično neuspješni političari pozivamo na takve velikane kao što je Miloš, ali nam je potrebno i njegove strogosti i njegove mudrosti i njegove umešnosti i njegove borbenosti i hrabrosti. On se 15 godina borio za autonomiju sa Portom. 15 godina se borio. I u oba svoja dela vladavine, dakle i od 815. do 39. naravno mnogo više, u drugom delu od 58. do 60. godine. On je pokazivao, dakle kako je to rečeno, nije vrijeme da sabljama zemlje dijelimo i glavama granice udaramo. Ja mislim da ne postoji ništa važnije od srpskih glava u ovom trenutku. Ne postoji ništa važnije nego da sačuvamo Srbiju, a da čuvamo sve što možemo i uz bolne ustupke određene, ali i uz stvari koje dobijamo. Ne zaboravite, prvi put će na ovakav ili onakav način, kako god to da zovete, zajednica srpskih opština biti priznata i od zapadnih zemalja. Po prvi put to neće biti tamo neke opštine. Po prvi put to neće biti tamo neki komandant. I neće biti nekakav Hodžić ili Medić, kako se već zove, zamenik komandanta, pa da bude uvezan sa Južnom Mitrovicom, Vučitrnom i Srbicom. I Srbicom, već će biti neko ko će biti vezan za samo četiri srpske opštine. Dakle, naravno da ima loših stvari, naravno da ima teških stvari, ali nije baš sve tako crno. Ja sam rekao Srbima sa severa, ja vam samo jednu stvar garantujem. Mi imamo različito mišljenje. Mi moramo da gledamo i celinu Srbije i siguran sam da to vidim bolje od vas. Možda ste vi pametniji i spreman sam da to i narod kaže. Ta jedna stvar je sledeća. Dakle, mi moramo da razmišljamo o tome gde će ova deca se školuju, kako će da prežive. Moramo da razmišljamo o tome i gde će vaša deca se školuju i kako će da prežive. Mi sad imamo priliku da bismo to potpuno racionalizovali, naš odnos. Vi kažete treba da se ide na referendum. Prihvatamo. Idemo na referendum. Postavit ćemo pitanje koje vama odgovara. Pitanje koje vama odgovara je da li ste za sporazum u Briselu ili ne. Zato što za taj sporazum nije niko. Ja ne mogu da kažem da je taj sporazum idealan ili uvek ću da nađem više pokuda nego pohvala. Ja samo govorim da je to najbolji mogući u datom trenutku. Vi ste rekli njima da će pitanje tako da glasi. Ja sam im rekao da bi to moglo, da bi čak i takvo pitanje moglo da bude. Slaviša Ristić je onda odgovorio da u stvari to pitanje nije dobro pitanje. Reći vam zašto nije. Zato što je onda bilo, može ali nemoj ti da se uključuješ u kampanju. Ja sam rekao,
E to, tako ne može. Ja moram da se uključim u kampanju, zato što hoću da kažem narodu, nema problem sa tim. I rekao sam to kod vas u emisiji, za ovu fotelju me niko nije vezao i ne treba niko da me odvezuje za bilo koju drugu. Nismo šta krali, nismo šta otimali da se stidim ili plašim silaska sa vlasti. To je način da Srbija opstane, da vodimo zemlju, da budemo izolovani, da ne razgovaramo ni sa kim, da nam uvode vize, da nemamo veliku pomoć i podršku njihovu, da prevaziđemo teškoće ekonomske koje će postojati u ovoj zemlji narednih 5 godina, bez ikakve sumnje, kogod da bude na vlasti. Ja neću u tome da učestvujem. Pošto je to tako, izaći ćemo na referendum. Ja imam samo jednu molbu za vas. Evo, mi stavljamo na kocku naše političke karijere, naše političke pozicije, sve. Ako izgubimo na referendumu, nema više vlade, nema više ničega, neki drugi neka dođu, neka vladaju i kraj priče. Nisu samo izbori. Besmisleno je da posle toga i vladate. Besmisleno je da posle toga vladate. Ako narod nije hteo da prihvati tu vrstu pravca, narod hoće drugi pravac, narod hoće sukobljavanje po svaku cenu sa svima. I ja neću da govorim teže reči. Znate kako bi to plašili neki narod. Ja mislim da dobar deo ljudi koji su protiv sporazuma su časni i pošteni ljudi. Ne razumeju samo sa kako teškim posledicama bismo se suočili. Postoje naravno ti političari koji više ne znaju šta će od besa, pošto ih niko neće, pa ajde da bi da dobiju 1% i taj 1% da slave 15 dana u kafani, što imaju više nego što imaju danas. Pa oni bi da to zloupotrebe i iskoriste narodnu muku i narodnu nesreću. Dakle, idemo na referendum. Postavljamo najteže pitanje za nas, a nemojte da se igrate sa tim da nam govorite da pitanje treba da bude da li Kosovo treba da bude u Srbiji ili ne. Pa mi kažete ko će da kaže ne. Ili ne znam kako ste vi smišljali nešto što bi bilo vređanje inteligencije. Ajde vidimo čekaj. Dakle, idemo na sporazum. Idemo na sporazum. Ako mi izgubimo na referendumu, mi se sklanjamo i odlazimo u istoriju. Ali ako narod kaže da želi ovakav put, da želi modernizaciju, da želi napredak i da zbog toga podržava taj sporazum, makoliko bolan i težak bio, onda vas molim samo jednu stvar. Samo jednu, sitnu stvar. To nije igra u vaše političke glave. To je igra u naše političke glave. Ako hoćete u tom slučaju pre svega moju, nemam problem. Ali vi ćete morati u tom slučaju da pokažete da je jedinstvo u Srbiji i da želite da sprovodite. Pa oni koji su iz... Ono što smo vidjeli posle po medijima... Oni koji su iz stranke koje ja pripadam, dakle iz Srpske napredne stranke, oni su rekli, ma može kakav hoćeš referendum, samo nemoj ti da učestvuješ u tome. Ja sam to odbio. Zato što to, znate, prosto nije realno. A ja ih razumem. Njima se srce cepa s jedne strane, stranku vole, niko im ne pravi problem da misle drugačije unutar stranke po nekom pitanju. Kao što ste videli, nigde nismo krili da postoje ljudi koji misle drugačije. Mi se time ponosimo, ali kad se izađe sa demokratskom odlukom, onda više zna se koje se pravilo poštuju. Mislite li da Bojan Jakovljević juče u Narodnoj skupštini ili prekjuče, kad je već bilo, nije mogao da izađe da kaže nekoliko reči ili nekoliko rečenica protiv sporazuma? Mogao je. Glasa protiv. Mi to poštujemo sa Kosova i Metohije, njegovo je pravo, ali znate, stranačka politika je utvrđena. A šta je bio odgovor na to kada vi kažete onda vi sprovodite sporazum? Da li oni kažu da, onda ćemo mi da sprovodimo sporazum ako narod tako odluči? Ja mislim da takvom odgovoru se nadam u utorak, a plašim se da ga neće biti. Dakle, jedan put sam na nešto odgovorio na taj način. Nadam se da će biti odgovor takav. Bilo bi razumno, bilo bi racionalno, bilo bi dobro za Srbiju. Ali pre toga imate još jedan zahtev ljudi sa severa Kosova ili nisu severa Kosova. To je dakle da se napravi referendum, da Aleksandar Vulin povuče tu ostavku, odnosno da ostane na mestu direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Pa vidite da mi po tom pitanju ne žurimo. Aca Vulin je moj drug i prijatelj. Ja sam razumeo i mi smo... Oni u Briselu teže prihvatao mnoge stvari ili gledao mnoge stvari nego većina drugih ili jednako kao i ja, možda čak i brižnije na to šta se zbiva. I kad dođe Catherine Ashton kod nas, pošto je to staklo,
On je onako skakao, podizao se na prste i skakao preko da vidi da li odgovaramo sa ne ili sa da. Toliko je mu je zaista bilo stalo i bio je zabrinut veoma i ja poštujem tu vrstu zabrinutosti, poštujem tu vrstu posvećenosti i videli ste da nismo ni reagovali posle njegove emisije na televiziji Srbije. Mi smo dugi niz godina već saborci i što se mene tiče, on jeste u tom timu, a to od njega zavisi. A da li se ukide kancelarija za Kosovo i Metohiju kao što je bilo negde nagove što je neki medij? Ali ja nisam u stanju da komentarišem šta piše po novinama. Ako ste to čuli od mene ili koga drugog, onda hoću da komentarišem. A da stvarno komentarišem sve što neko napiše u novinama ne mogu. I ne pada mi na pamet. Nikad u životu to nisam čuo. Možda je u ovom slučaju bolje da kažete ne. Nije tačno. Nije tačno. Možda je to bolje. Nije tačno, ali prosto u principu hoću da kažem ljudima, jer mi se ljudi jave pa kažu, a što nisi reagovao na ono što je napisano? Dobro, ne može na sve u redu, ali ovo je važno bilo da se kaže. Ne, ne, naravno. Niko nije razmišljio. Idemo na reklame, pa se vraćamo na razgovor o Kosovu. Gledajte Stav Srbije, nastavljamo razgovor o Kosovu, o mogućem referendumu. Gost je prvi potpredsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić. Pitanje je kada ćete dole na Kosovo? Rekli ste da ćete otići dole. Da li će to biti pre tog utorka kada očekujete odgovor kosovskih Srba, onda sa severa Kosova pre svega, ali vidimo da tu postoji razlika između juga i severa. Pa što se tiče stava ljudi južno od Ibra, nikada ne možete kaži da su svi ljudi za i svi ljudi protivnicu, svi ljudi na severu protivnicu, svi ljudi na jugu za, ali je jasna razlika da južno od Ibra, dakle u svim našim opštinama, dakle od Novog Brda, Parteša, Rane Lugašilova, Štrpca, Goraždevca, Velike Hoče, dela opština Obilić i Vučitrn, dakle Priluži, Plemetina, Babin Most, da su ti ljudi mnogo više za sporazum jer će imati nešto više nego što su imali do sada, a da je na severu situacija drugačija. Da li ima i oni koji su za na severu, ima i oni koji su protiv na jugu, ima, ali govorimo o većini ljudi i ja ću ići na Kosovo i Metohiju da razgovaram sa našim narodom. Kada će to da bude, da li znate? Pa ne može da bude pre utorka svakako, zato što odmah posle ove emisije putujem za Zagreb i tek sutra noću se vratiti u Beograd, tako da utorak očekujemo njihov odgovor. Zavisi i od odgovora. Zavisi od toga kako će se odvijati situacija. Ja ne bežim od toga da razgovaram sa ljudima, da čujem najteže moguće reči, jer su to ljudi koji su zabrinuti za svoju budućnost. Oni su sad čuli svašta. Oni su sad čuli da tamo neće biti univerziteta. Oni su čuli da tamo neće biti bolnice i domova zdravlja, što je sve laž. Dakle, čuli su bezbroj stvari koje ih plaše i koje ih objektivno brinu. I ja razumem Srbe. I zato je važno i zato hoću da odem. Neka oni psuju, neka govore šta god žele. Neka izgovaraju najteže i najružnije reči. Ja nemam problem sa tim, otići ću i reći o tome mislim, jer mi na kraju krajeva moramo zajedno da radimo. I nisam slučajno rekao da Srbija bez svog naroda ne može ništa, kao što oni ne mogu ništa bez svoje Srbije. I ja mislim da dovoljno razuma i dovoljno pameti ima kod nekih koji sebe nazivaju liderima ili se smatraju većim liderima nego što jesu, da takvu poruku dobro shvate i pravilno razumeju. U skupštinskoj raspravi o izveštaju o Briselskom sporazumu, Čedomir Jovanović je predložio premijeru Dačiću da ne idete sami na Kosovo, nego da to bude, da ta delegacija, tako nazovemo, bude sastavljena od ljudi koji podržavaju Briselski sporazum. Dakle, da ne idu samo Srpska napredna stranka i SPS, nego da idu i one druge stranke iz opozicije koje podržavaju ovaj sporazum. Nemam ništa protiv takve ideje.
Da li mislite... Nemam ništa protiv ideje da idu i oni koji su protiv. To je DSS. Nemam nikakav problem sa tim. Da svi čuju, da vide, ali ako ljudi žele da čuju argumente, ne možete da razgovarate ako neko ne želi da čuje. I ta ću razgovarati. Samo se plašim da će to da budu isključivo psovke i vikas nečije strane, a ne pokušaj da se razumeju argumenti. Ali i to ćemo dobro. Ali dobro, rekli ste sami da razumete te ljude i da razumete apsolutno njihov strah. To je nešto apsolutno što je apsolutno normalno. Ljudi na severu su živjeli u nekoj vrsti apsolutne eksteritorije. Vlast Prištine nije dosezala tamo. Tamo je bio KFOR Eulex. U tom obliku su mogli da ga vide. Sada odjednom im se cela ta slika, kako oni veruju, menja. U ostalom, njima su svi ti simboli užasno važni. Jednostavno kažu da li će na diplomi fakulteta pisati Filozofski fakultet Republika Srbije. Razgovarali smo o tome. To nije deo sporazuma, to je pitanje šta će biti u budućnosti. Ali znate, to će pripadati zajednici srpskih opština. E da li će sad biti samo zajednice srpskih opština pečat, a finansirat će Beograd svakako, to je nesporna stvar, kroz sporazum, ili će biti zajednica srpskih opština i Kosovo i Srbija, kao što je bilo u Titovo vreme ili na početku Miloševićevog mandata, ili će biti samo zajednica srpskih opština, ne znam. Ja sam im to na ovakav način i odgovorio. To u sporazumu i ne piše. Ali ćemo se boriti, znamo šta je naše. To ste rekli i predstavnicima Srba sa severa Kosova, kad ste ovi 4 sata razgovarali. Tako je. Zato što ste vi u pravu. Srbiju više plaše simboli nego stvarne stvari. Jer neće biti, ako smijem to na takav način da nazovem, neće biti albanske čizme na severu. Jednostavno je nema. Nema je kroz policiju, nema je kroz oružane snage, kroz vojsku. I tu je bila jedna od primjedbi je bila da taj sporazum, da te garancije NATO-a nisu u pisanoj formi nego usmene. I to nije istina, u pisanoj su formi. Kako u pisanoj formi? U pisanoj formi. Tači je uputio jedno pismo, a imate pismeno Andresa Fog Rasmusena, dakle, u kojem on objašnjava ne mogu da budu prisutne KSF ili ono što će da nastane iz KSF-a, jer oni danas to drugačije tumače nego mi. Dakle, u potpuno jasnoj pisanoj formi, sem, ne znam, u slučaju elementarnih nepogoda, uz saglasnost NATO-a i severa i lokalne zajednice. Dakle, potpuno jasno u pisanoj formi, a ne u usmenoj formi. Dakle, onda sam čuo drugu primjedbu, pa to vam garantuje NATO koji nas je bombardovao, ili pa ja sad ne znam šta da pitam. Pa KFOR je ono što je prihvaćeno Kumanovskim sporazumom. Rusi su napustili i ostao je NATO. A izvinite, a od koga to da očekujemo? Po rezoluciji 12... Mnogi zaboravljaju da mi po rezoluciji 1244 nemamo pravo na naše policijske snage. Na severu, kao što nam znaju i brojeve tablica, kao što nam znaju i broje... Nemamo pravo ni na jedan organ vlasti Srbije. Kao što nam govore i mnoge druge stvari, ali da ne govorim da nam to, da to što je Srbija pomaže i to što Srbija radi, uvek to deo naših Srba sa Kosova uzme pa im prosledi. Pa onda kažu, pogledajte, ovo je vozilo vlade Republike Srbije, ono donosi to i to na sever Kosova. Ovo je vozilo MUP-a Srbije, ovo je vozilo vojske Srbije, pa pogledajte vi Srbi zašto to radite. To treba da se obije o glavu vlade Srbije ili ne znam kome. Kao da pomožemo nekom drugom, a ne svom narodu. Dakle, ja hoću da vam kažem da razumem te manifestacione, te pojavne oblike koji predstavljaju problem. I nikome to nije lako. Ali govorimo o suštini. A suština je ta, imat ćemo svoje i školstvo, i zdravstvo po našim planovima i programima, i prostorno planiranje, i ekonomski razvoj, i bezbroj tamo načičkanih nadležnosti od nevažnih kakve su lov i ribolov do onih koje su mnogo važne. Da ne kažem da ćemo imati izbor sva 4 lokalna komandira na severu i u južnim opštinama lokalne komandire, a da ćemo imati regionalno komandanta za 4 opštine. U ovim nekim stvarima koje ste nabrojali, da tu zajednica neće imati izvršna ovlašćenja, nego će imati otprilike nadzor, kontrolu, posmatranje i to se u skupštinskoj debati poredilo
sa Erdutskim sporazumom... Pa ni ne liči na Erdutski sporazum. To su izmislili. Ni ne liči na Erdutski sporazum. Ništa ne podsjeća na Erdutski sporazum. Apsolutno ništa. Ni stanje na terenu, niti bilo šta drugo. Kako ne kažete šta govore američki kongresmeni koji su albanski lobisti? Pa oni govore kako se ovim stvara Nova Republika Srpska samo na malo duži rok i tako dalje. Kako ne kaže, a što nije bila naša želja i što nismo ni govorili. Kako ne govorite da oni govore o američkom kongresu da su Albanci izgubili ne znam nije šta sve, nego se samo pronalazi ova druga strana. A ja i dalje govorim, da, ima teških stvari, ima loših stvari, ali nemojte da preterujemo. Dobro, da je sve baš... Ajde, kad ste već prozvali taj američki kongres, Dana Rohrabacher je otprilike rekao da ono što treba da se uradi, to je da se, ajde kažemo, razmene teritorije, dakle, četiri opštine na severu da organizuju referendum i da se pripoje Srbiji i da onda Albanci u Preševu organizuju referendum i da se to uradi Kosovo. To rešenje. Mi nismo govorili o konačnom statusu, niti smo razgovarali o konačnom statusu. I ovde nema pozivanja na nezavisnost. I zato imam jednu primetbu na ono što sam pročitao u saopštenju Sinoda. Zato sam video da su to neki političari upleli prste na različite načine. Jer jedna bezvezna odredba u kojoj mi niti šta možemo da uradimo, niti šta možemo da učinimo, niti šta možemo da promenimo. To da kao neće niko nikoga ometati na evropskom putu. Kakve veze mi s tim imamo, kao da mi tu nešto odlučujemo, kao da se mi o tome nešto pitamo ili bilo šta slično. A oni su stavili kao da je, a pazite, a to vam postoji još od CEFTE pa u svim reportima, dakle, Evropskog saveta i svih ostalih koji o tome govore. A sprečeno je da uđe pominjanje svih organizacija i blokiranje sve organizacije što su oni hteli i što su oni želeli. Samo nisam razumeo, ako nam je to bio problem u tom sporazumu, onda tu manje problema ima. To je zato što ljudi iz DSS-a su u toj raspravi u Skupštini dokazivali da se to sprečavanje u stvari da u jednom trenutku Kosovo mora da postane član Ujedinjenih nacija da bi moglo da uđe u Europsku uniju i da mi time ovim to omogućavamo. To je bila njihova argumentacija u Skupštini. Ajte, molim vas. Oni nemaju ni SAA, oni nemaju ni SSP, kako se to kaže na srpskom. Pa to je toliko smešno. To neće biti na dnevnom redu u narednih 20 godina. Ali to smo mi sad kao time sprečavali. Pa mi smo namerno sklonili to da ne bi bilo oko Ujedinjenih nacija. I baš sam se pitao ko je iz crkve došao na tu ideju. Ali izgleda nisam dobro pratio skupštinsku protestu. Jeste plaši to što imate sada DSS, Srpsku radikalnu stranku, Dveri, Srpsku pravoslavnu crkvu odjednom u nekom bloku protiv vas? To je do sada najveći otpor koji imate. Pa mi imamo mnogo blokova protiv nas. I ja, znate šta je problem tu? Sa svima. I ja tu pravim razliku, znate. Ja DSS poštujem, oni imaju svoje stavove sa kojima se ne slažem, ali ja njih poštujem. A neke druge, o njima neću da govorim sa onima koji gledaju kako će da vam uvrede decu i kako i na koji način da vam prete. O tome uopšte ne želim da pričam. Oni nisu deo političke stvarnosti Srbije, oni su deo nečega zašto ja nemam pravi naziv i pravo ime ni u jednom jeziku svetskom. Što se tiče onih koji su protiv, pa protiv nas na najžešći mogući način je svakoga dana i Demokratska stranka, i LDP i mnoge druge stranke. Da pa šta? Pa koga to briga? Za sve to postoji jedna važna stvar. A to je, znate, ona kutija na izbornom mestu i narod ima svoje da kaže. Problem mnogih zemlje je taj što na kutiji ne mogu da dobiju ono što im se učini da im vikom pripada. Dakle, to što ćete vi glasno da govorite, to što ćete vi da organizujete ne znam kakve proteste, to što ćete vi da izgovorite i nepristojne reči, to što ćete vi da kažete šta vam padne na pamet, ne znači da će narod da vam da podršku na izborima. A narod je nosilac suvereniteta i narod je taj koji odlučuje ko će da vlada, a ko ne. Ako narod bude odlučio drugačije, narod kaže živeli radikali, Dveri, zavetnici ili ne znam ko već, pa neka oni vladaju. Šta je tu problem? A što ste vi toliko sigurni da ćete dobiti na ovom referendumu, ako ga bude? Ne znam da li će ga biti, nisam baš sasvim siguran u to. Ja nisam uopšte siguran, ni u šta. Ni u šta nisam siguran.
Samo sam siguran u to da sam radio najbolje moguće, da sam radio u dobroj veri, u interesu našeg naroda. Nisam ni tamo trpeo ničije pretnje i pritiske, ma koliko da ih je bilo, a bilo ih je. Neću to da trpim ni u zemlji. Neće mi naređivati ni ulica, niti bilo ko šta i kako da radim da bih čuo manje ružnih reči o sebi ili o nekom mom. Prosto rukovodim se interesom građana za koji mislim da mogu da objasnim ljudima, da ljudi to mogu da razumeju. A zaista me ne zanima kakav će u ličnom smislu ishod da bude, zato što sam uveren da, znate, ne posle 5 ili 10 godina, već posle 50 ili 100 godina će neko umeti da oceni kako je ko Srbiju u kom smeru vodio. Možete vi danas da pričate o Miloševom apsolutizmu koliko hoćete. Srbi znaju da je Miloš stvorio modernu srpsku državu. Nisu je stvorili oni koji su možda u srpskom narodu veći junaci, jer srpska historiografija danas može da kaže jeste podignut prvi srpski ustanak, jeste to početak borbe za stvaranje srpske državnosti, ali onaj ko je stvorio srpsku državu, stvorio je Miloš. Jeste bio ovakav i onakav, nije trpeo to, nije trpeo ne znam šta sve, ali zahvaljujući njegovoj mudrosti, njegovoj umešnosti, ali i strogosti u sprovođenju odluka koje donese, Srbija danas postoji kao država. Ako to ljudi ne razumeju, ako ljudi misle da treba da donesemo odluku u kojoj ćemo opet nešto da čekamo i doveka nešto da čekamo, a sad Hrvatska ulazi u Evropsku uniju, bit će nam Evropska unija na 100 km odavde u Batrovcima, a da smo mi i dalje treba da budemo daleko od svega, da u našoj zemlji razmišljamo o tome ko će sutra da dobije posao, da svakoga dana primate molbe samo u državnu službu neko da bude primljen zato što nema privatnih firmi koje će da rade, zato što nema posla, zato što nema investitora. Mi smo posle ovoga, drugi dan posle potpisivanja sporazuma, dobili najozbiljnije ponude za ulaganje u FAP. Pa znate li šta bi nam značilo da rešite problem u Priboju? Za celu jugozapadnu Srbiju. Za nešto što je bio nosilac naše industrije. Da ne pričamo o 14. oktobru, o petoletki. A ko je to ponudio? Priboj. Pa u ovom slučaju su bili Italijani, ali kako čujem ima i nekih drugih, iz nekih drugih zemalja kompanija koje su odjednom zainteresovane. Dobro, pogledajmo. Ja samo hoću da vam kažem, dakle, da ti koji misle da sad kao obračunavaju se sa nekim kom je teško da siđe sa vlasti, pa kao što vidite, nije. Zato sam dao tu vrstu ponude, jer ja mislim da je jedinstvo našeg naroda i spreman sam da jedinstvo našeg naroda 50% su šanse da bude drugačiji izbor naroda, da platim svojim političkim porazom. Ja mislim da je to fair ponuda. Da je to najpoštenije što nekome možete da ponudite. Dobro. Da pogledamo sada dva istraživanja, Faktor Plus je radio ta istraživanja. Jedno pitanje je bilo da li podržavate sporazum Beograda i Prištine u Briselu. 57% ljudi kaže da podržava taj sporazum, 29% ne podržava sporazum i 14% ljudi nema stav. Drugo pitanje je bilo kako biste opisali vaše osjećanja posle sporazuma iz Brisela. Ljudi su mogli da daju više odgovora, ne samo jedan. Olakšanje 64%, tuga 61%, nada 59%, bes 24%, razočaranje 17%, nešto drugo 11%, radost 7%. Ja najviše verujem i mislim da je najinteresantniji ovaj drugi deo vašeg istraživanja. To je tačno. To je ono što sam... To je što olakšanje i tuga istovremeno, 64-61. Tako je, ljudi pa niko nije radostan u Srbiji. Ja mislim da niko nije... 7% evo kaže da su radostni. Pa dobro, ja ne znam ko su ti ljudi. Ja mislim da niko nije... Mislim da niko nije radostan. Ali ljudi znaju da moraju da žive. Znate, ostanete bez svog najbližeg. Pa morate da živite. A ovde ne ostajete i ne odričete se ničega. Samo nastavljate borbu na drugačiji način. Nastavljate borbu na drugačiji način. Drugim sredstvima, drugim metodama. Pa ljudi, mi da nismo učestvovali u svim ratovima u poslednjih 100 godina, koliko bi nas bilo? Neki kažu i desetine miliona, ali bilo bi nas u ovom trenutku najmanje 15 miliona, možda i 20 više miliona. Tak, da. Možda i 20 miliona. Pa kakav bismo mi problem imali? Ali smo mi gubili
I gubili smo glave uvek i gubili glave i uvek insistirali na toj politici. 3 miliona ljudi u 100 godina ratova. I uvek insistirali na toj politici. Svako ko bi rekao neću takvu politiku, a borit ću se jako za interese svog naroda, on je bio žigosan. Ako narod hoće to da žigoše, neka žigoše. A nemojte da mi drže predavanje oni za koje sam rekao, za koje znam da nimalo hrabrosti nemaju. Dobro ih poznajem. I znam koliko su lično, da ih ne uvredim, da ne kažem da su kukavice, ali ne mnogo bolje od toga. Što lupaju bubnjeve po Knez Mihajlovu i po Terazijama, a čim malo kiša padne, odjednom nestanu iz Knez Mihajlovi i Terazije. Da sednemo u neki obližnji kafić, da se sakrijemo pod nadstrešnicu i da možemo da nastavimo sve ono što smo radili ceo dan. A ne daj Bože da treba da se ode u Srbicu ili Glogovac ili u Donje Prekaze ili negde drugo, rekli bi pa što ja da idem tamo. Skidajte nam deco sa tenkova, nemoj da se dešava. A ja vam kažem, nećemo decu da šaljemo na tenkovima, jer nemamo ni dovoljno modernih tenkova, a još manje imamo glava na bacanje. Ali ćemo zato da modernizujemo vojsku, pa ćemo posle 20 godina prvi put da kupimo ozbiljne avione, posle 20 i nešto godina, da kupimo radarske sisteme, kasnije da kupimo i protivavionsko oruđe, da svi znaju da od države Srbije pravimo jaku državu, modernu državu, prosperitetnu državu, državu koju će svi da poštuju u narednom periodu. Ako to možemo da uradimo, ako neko ima drugačiju viziju Srbije, neka izađe sa tom vizijom i neka pobedi na izborima. Iz zemlje da idem ne mislim, niti da se sklanjam bilo kome ne mislim, ali mora da pobedi na izborima. A onda je tu već malo teža priča. Hoćemo i da te priče, a sad idemo po ono. Gledajte Stav Srbije, razgovaramo o mogućem referendumu, o Briselskom sporazumu. Malo pre kada ste govorili, jako ste samouvereni, uvereni u to da ste izabrali pravi put. I ranije ste isto tako izgledali kada je bila neka druga opcija u pitanju. Dakle, kada ste mislili da nekim drugim načinom možemo da rešavamo to. Da li je sada recimo normalno da kažete, dobro, tada sam mislio to, očigledno život je pokazao da to nije tačno, da nije u redu, evo sad mislim drugačije. Ali je to normalno u političkom životu Srbije? Ako me pitate, NATO napadne zemlju, šta bi govorio, uvek bih radio i govorio isto i uvek ću biti u svoju zemlju i u svoj narod. Dobro, to je ekstremna situacija. Dakle, kad NATO napadne, tu svako normalno tako govori. Ne, ali ako je bilo pitanje, da li da branite svoj narod u Krajini, svoj narod u Republici Srpskoj, bio sam, uvijek ću biti u svoj narod. I to je valjda normalno. Svaki čovjek je nekako uvijek u svoj narod. I oni ljudi koji su izbjegli, oni su izbjegli zato što pod terorom, od straha, ali pre svega zbog činjenice što žele da žive u državi sa svojim narodom. Ali zato što nisu hteli da pristanu na Z4, recimo, i što ih i Beograd uveravao da ne treba da pristupu na tu opciju. To ste u pravu i to je sad priča o nama političarima. Mi na izborima plaćamo cenu i narod je taj koji kaže radili ste dobro ili ste radili loše. Ali kako sam vam rekao u današnjoj emisiji, tek posle mnogo godina ljudi će stvarno ocenjivati nečiji rad. Ja ne mislim sad 10 godina posle smrti gospodina Đinđića da je vreme da se to ocenjuje, bit će potrebno još 10 i još 20 godina da se to stvarno čini. I o svakome od nas istorija će suditi. Neke neće ni poznavati, neke će poznavati manje, neke će poznavati više, neko će možda da uradi nešto loše, neko možda nešto dobro. Ono što je rezultat naše politike, ne naših namera, naše namere su bile najbolje. Naših politika u poslednjih 20 godina je da je bruto društveni proizvod na 65% od 1989. godine, da su nas doveli dotle da imamo 27% nezaposlenih, srećom pa se taj broj ne uvećava,
a to je mala sreća imajući u vidu užasno stanje u kojem živimo, politika je takva da ne živimo više u istoj zemlji sa našim narodom koji je živeo u Ukrajini, ne živimo više u istoj zemlji sa našim narodom koji danas živi u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini. Činjenica je da na dobrom delu teritorije Kosova i Metohije nemamo suverenu vlast. To su činjenice. Mnogim zemljama se to dešavalo. Ako to ustanovite i pokušate da pronađete lek i gledate u budućnost i vidite šta je to što možete da napravite i uradite sa svojom zemljom, onda sam siguran da ovoj zemlji ima spasa. Ja sam bio u Japanu i hoću to, ako ništa, ovim ljudima ovde da kažem. Bio sam tamo kao jedini iz opozicije pozvan od predstavnika japanske vlade, mislim, u prethodnih 10-15 godina. I to je zaista izuzetna čast. I obišao sam više gradova želeći da naučim nešto više i o japanskoj istoriji, ali i da naučim nešto o savremenim tehnologijama koje primenjuju Toyota, recimo, da vidim kako to oni rade. Ja sam posmatrao njihove radnike pola sata. Iako smo im nad glavom stajali, ti ljudi nas nijednom nisu pogledali. Oni su radili u assembly shopu, dakle u Toyota, sve vreme su radili, bez prekida. Ali takođe, kada sam otišao u Hirošimu i kada pokušate da zapodenete razgovor u onoj jezivoj tišini najtužnijeg mesta na svetu, najtužnijih i najstrašnijih slika na svetu, koje se, nadam se, nikada neće nikome ponoviti, kažite vozaču čamca da kaže neku reč protiv Amerikanaca. Neće da ga puškom terate. Šta oni misle? To je jedna stvar. Ne znam. Neće reći ni jednu reč protiv Amerikanstva. Ćete vam kažem zašto? Zašto? Zato što on razmišlja o svojoj budućnosti. Zato što on zna, ja sam i dalje slabiji od tih. Ja hoću da napredujem, ja hoću da radim. Moja zemlja mora mnogo da ojača i ja znam šta je budućnost. Oni su se ubijali, oni su plakali kad su čuli da je car potpisao kapitulaciju, ali su oni znali da moraju da nastave da žive i da moraju da budu bolji, jači i uspešniji od svih drugih. Mi ovde nemamo takav slučaj. Mi nemamo kapitulaciju, mi nemamo u ovom trenutku otuđenje teritorije, svakako ne u ovom trenutku ili nešto slično, ali smo u teškoj situaciji. Zato što smo u teškoj situaciji, zato sam rekao Srbima sa severa da moramo da se ujedinimo, da moramo da pokušamo da pronađemo zajedničko rešenje i da istovremeno u budućnosti moramo da gradimo Srbiju da bude neuporedivo modernija, neuporedivo naprednija nego što je to bio slučaj do danas. Ako to uspemo, zemlja ima šansu da opstane. Ako to ne uspemo, potpuno je svejedno ko će i kako da vlada Srbija, neće imati šansu da opstane. Ovo o čemu ste vi malo pregovorili, to je otprilike u prethodnoj emisiji poslednje pitanje ljudi koje je postavljeno bilo je da li mislite da Srbija može da vrati u miru ono što je izgubila u ratu. Da li vi ste govorili na početku emisije Miloš Obrenović 15 godina radi, da li vi mislite da Srbija i Srbi koji žive na Kosovu i zahvaljujući kojima uopšte razgovaramo o Kosovu, da njih nema dole, ne bi bilo ni Briselskog sporazuma, da li mislite da stvarno možemo sad da promenimo tu svest, neku našu, i da kažemo, ok, ajde sad da radimo narednih 20 godina, da isteramo nešto sa ovom zajednicom opština, da napravimo neko čudo od nje? Mislim da da. I još jedna stvar. Tu mogu da govorim i o Napoleonu i o Miloševiću. Ja sam učestvovao u nečemu, kao političar neki od 5, 10, 20, 50. Ali nisam bio taj koji je nosio ključnu odgovornost. Moja odgovornost se sastojala u tome da na izborima budem kažnjen ili nagrađen za ono što sam pomagao nekim drugima da čine i donose odluke. Danas je, kao što kažete, ta odgovornost, između ostalih, možda čak i najveća u Srbiji. Ja neću. Dakle, baš me... Rekli su mi da ne govorim to, baš me briga. Da. Kažu, nije dobro. Ali, pa nije dobro. Ponavljam, baš me briga šta ko misli o tome.
Neću da učestvujem u vođenju države koja će sebe da uništava. Neću, ne moram da se bavim ovim poslom. I nije istina. Dakle, Toma Nikolić je uradio jednu epohalnu stvar za ovu zemlju, ne za stranku koju je vodio. Pokazao je kako i na koji način, kad postaneš predsednik, treba budeš predsednik svih građana, ne svoje stranke. Ja takođe mislim da ne budem mnogo dugo predsednik ove stranke. Mislim da treba dođe neko sledeći i da to postane normalno i u ovoj zemlji kao što je u svim zemljama sveta. Samo u našoj zemlji su vam lideri isti i na čelu svojih partija po 25 godina, makar 100 puta izgubili izbore, makar 100 puta nešto loše uradili. To samo u ovoj zemlji se ne menja. To je doživotna funkcija valjda. Pošto je to tako, ja ne mislim da je tragično izgubiti izbore, da je tragično da narod to ne želi. Ali pošto dobro sagledavam stvari, imam više podataka i od vas i od svih drugih. Znam koliko problema u budžetu imamo. Znam kakav minus imamo do sada. Znam sa koliko muka se suočavamo. A man ljudi, onaj koji misli da može da vodi zemlju bez podrške, naravno Ruske federacije, ali bez podrške zapadnih zemalja, pa neka je vodi, samo bez mene. Zato što je takva zemlja osuđena na propast. I to nije dodvoravanje bilo kome. Mi smo sami. Oni nam nisu saveznici. Mi moramo da se borimo da nam oni postanu saveznici. Govorite o Zapadu. Govorimo o Zapadu. Mi moramo da se borimo da nam oni postanu saveznici. Da li su nam bili saveznici u ovim pregovorima? Nisu nam bili saveznici. I nemojte to meni da govorite vi koji pojma nemate kako su ti pregovori izgledali i sa koliko problema i muka smo se suočavali, zato što to odlično znam. Ali negde smo nešto i dobili. Negde je neko počeo da uvažava deo srpskih stavova. I danas se na drugačiji način govori u Srbiji. Evo, želim da vas obavestim. Danas ili sutra u New Yorkeru, najpoznatije magazin u Americi, izaći će veoma negativan tekst. Izlazi veoma negativan tekst. Već se pojavio na internetu, dakle, veoma negativan tekst o albanskim vlastima. I negde na pristojan način, važniji možda mediji za Ameriku, govori o tome koliko su Srbi bili u pravu. Pa izvinite, i u New York Timesu smo imali dva teksta, jedan objektivan, a jedan apsolutno našu stranu u prethodnih godinu dana. Pa to nikada nije bilo u srpskoj modernoj istoriji u poslednjih 20 godina. Pa to se prvi put sada dešava. Mi ćemo, ako krenemo i dođemo do rešenja i do jedinstva u našoj zemlji, moći ćemo da nađemo kako da uložimo novac u rebranding Srbije. Moći ćemo da privučemo mnogo više ljudi da dođe u našu zemlju. Koje postoje nama. To je problem imidža koji Srbija ima i to je stvar koju možemo da promenimo. I uveren sam da ćemo u tom smislu imati podršku i sveta, ali i cela naša zemlja da razume kako je to, kako možemo zemlju da poguramo napred i kako možemo da obezbedimo drugačiju i bolju budućnost za našu decu. A evo sada, pošto imaš samo toliko vremena da vam saopštim ove rezultate ankete, 33% ljudi misli da će doći do dogovora vlade i ljudi sa severa Kosova i Metohije, 67% misli da neće doći do tog dogovora. Ovo nije reprezentativni uzorak, to su oni koji hoće da pošalju poruke. Nadamo se da nije ovako stanje i videli smo u drugom anketu da nije tako stanje. Vama srećan put u Zagrebi, donesite nešto dobro. Ako mogu samo jednu stvar da na to kažem. Dakle, mi taj dogovor moramo da postignemo. Mi se ne ponašamo kao neko ko šefuje. Mi se ponašamo kao neko ko želi da čuje i da sluša svoj narod. A odluku rukovodstva zemlje mogu da promene na izborima. Mogu da promene na referendum ako većina naroda kaže da je protiv. Ali uličnim protestima ili ne znam čim, nikad neće promeniti. Posebno to što se ne skupi ni 100-200 njih. Najveći skup do sad je bilo 1475 njih. To je bio najveći skup. Nije baš impresivna brojka. Ono što je važno, što je mnogo važnije, to je da ljudi razumeju da mi ne koristimo ni svoju moć, ni snagu koju vlada Srbije ima, ni time da bilo koga ucenjuje. Jer nemojte zaboraviti, svakoga od njih dole. Pa mi plaćamo, građani Srbije plaćaju, ovi ljudi ovde plaćaju. Svakog od njih. Mi im nismo rekli da ovi ljudi više neće da ih plaćaju. Mi im ništa od toga nismo rekli. I nećemo time ni da se koristimo.
Ali zato tražimo od njih da dobro razumeju poziciju cele Srbije, da dobro razumeju sve probleme sa kojima se suočavamo, da dobro razumeju da tačno je imamo problem sa decom u vrtićima u Kosovskoj Mitrovici, ali da više nemamo dece u vrtićima u Negotinu. Da imamo problem sa decom u vrtićima i u Plandištu. Da imamo problem sa decom u vrtićima i u Novoj Crnji i u Srpskom Itebeju. Da u mnogo mesta imamo problema u vrtićima. I da u mnogo bolnica u Srbiji imamo problema. I da kako nemamo magnetnu rezonancu u Mitrovici, tako nemamo rezonancu i u mnogim gradovima u Srbiji. I da to neko mora da razume. I da neko mora da razume da ne radi neko nešto protiv svog naroda, već da zaista se trudi da radi u najboljem interesu svog naroda. I moja samouverenost ne dolazi iz moje drskosti ili bezobrazluka. Moja samouverenost dolazi iz činjenice da znam šta radim, kako radim i zašto radim. Znam kakve su mi namere, znam koliko volim Srbiju i neću da dozvolim bilo kome drugom da kaže da Srbiju voli više od mene. Hvala vam što ste bili gost. Vidimo se za dve nedelje. Prijatno.